Ja sam Mirko. Neću doživjeti 21. godinu. I zato ostavljam ovaj svoj prvi i poslednji video zapis mojim dragim kolegama sa fama. Rodio sam se kao izuzetno debela beba. Ali završavam kao izuzetno mršav i bolestan. Oboleo sam 15. godini neizlečive bolesti iščišćenja malog mozga. Pola života sam proveo u bolnici, drugu polovinu baš i našto nisam bio zdrav. Ali ipak ono čega ću se uvek sećati i što ću ponesti u svoj zadrugni život su momenti sa svojim dragim prijateljima. Pio u staklencu. Lenje u porti. Lenje kod moje drage supruge Stanislava u stanu. Takođe, velika Milka sa švećim lešnicima. Rođendani svih mojih dragih prijatelja. Prvi put sam dobio kartu za exit. Kad sam se izgubio na tvrđavi. Takođe, sam rekao blenje u porti. Čekaj, sam rekao sam rekao pivo u staklencu. Ja uviše se svetim. Zbogom okruti svet. Nije vredilo. Zbogom. Daj me, Baljev, daj više, Mirko. Evo je Ana Ivanović igra meč na TV-u. Šta? Ajde, bre, žuri!